Uscolo ce mă moci o chi e Caterina nu are. Ba da, ba da, za mes da cinise. Da ki pre. Ba da. To će biti divna šetnja. Danas je 8. 9. Zadovoljan, priznajem, vrlo sam ugodno proveo vreme. A, divno, divno. Nego sad kada smo sve to poslušavali, ajde, ajde ti lepo da ideš kod nje, da joj kažeš svoja osjećanja i da idemo na tu ženu. Nema Ivana Kuzmića. Kako nema? Pa ne znam. Pa kako nema, pa nije mogao u zemlju propati. Jao, pa to je sigurno neka njegova šala. Ivane Kuzmiću, nije vreme za šale. Moramo u crkvu. Ivane Kuzmiću.